Dobroveče Žanetiću, dobroveče Petroviću. Dobroveče Ljubičiću, dobroveče Žanetiću. Dobroveče Petroviću, dobroveče Ljubičiću. Novogodišnja užurbanost i gužve na ulicama samo su nastavak kalendarskog početka zime, koji između ostalog predstavlja i vrhunac obeležavanja krsnih slava u Srbiji. Proteklu nedelju obeležile su i informacije vezane za predstojeći doček nove prestupne 2020. godine. Mediji su obilovali izveštajima o gužvama na graničnim prelazima, gde se u kolonama čekalo satima na ulazak u Srbiju. Otvoreno je klizalište na Trgu Republike. Opštine su delile novogodišnje paketiće, a građani se sve užurbanije pripremaju za novogodišnje praznike. Nešto mi prazno ovo vreme između Svetog Nikole i Nove godine. Nema slava, ne ideš nigde. A? Moraš čekaš na rusku salatu tek prvog. A, čini mi se da bi možda bilo dobro da se reformiše malo to. Suvedu neke nove slave, velike, popularne. Naprimer? Pa što ja znam, neka Sveta Jovanjica, ova Travonosica, mislim, to je slava duvačkih orkestara. Može i Avandan ili Aco Srbendan. Šta bi to bilo? Pa to ti je Sveti Alek napredni. To ti je dan kad nice jede, nice pije, nice ide u WC, nice spava. Dobro. Pa može Sveti Andrej Prvozvani. To već ima ta slava 13. decembra. I to je slava Karađorđevića. A da bude zaštitnik ovih uzgajivača organske hrane. Dobro. Pošto tog Andreja, kako se čito, prvo zovu tog Andreja Prvozvanog kad ih uhapse. A Sveta Izborna Trojica umjesto ove Svete Trojice? Šta je to? Pa to su ti ovo dvojice što sede u kafani, dođe ovaj treći pa im da po 40.000 dinara da uplate za partiju. A imaš onda predlog ovaj uzbunjivačindan. Jel? Da, ili tri sveta mučenika u jednom. Uzbunije, hapšenije i puštenije. E, dobro. Slavi se u tri faze. To je trofazna slava. Može li slava bude Sveti Otac Branko? To je zaštitnik ovih uzgajivača oružja, odnosno trgovac oružja. A Sveti Krušiki je Granatinski. E, taj. Može bude i Sveti velikomučenik Asomakum. To je zaštitnik ovih što su izgubili lične karte. To je lepo, to je lepo. Može ovaj mega trendovdan. Jel? Ili lažna diplomska slava. To se slavi dan kad si kupio doktorat ili diplom. Sveti mučenici megatrendovski. To ti je slava Sava Centra u stvari. Da. Može bude i Sveti velikoučenik Siniša. To je slava od malo. Dobro. A može i Sveti zamenik velikomučenika. To je slava od Vesića. A Putino sretenje? Što to? Pa to kad sretneš Putina. To se slavi u proleće, u leto, jer su četiri puta godišnje se sretne Putina. Da, bravo. Da. Ima poglavljan dan. Jel? Dan kad se otvori novo poglavlje za pristup EU. To je dobro, to je dobro. A Sveti Sarapije, to je zaštitnik jutarnjih programa. A Sveti Fantom je hercegovački? Slava Beograda na vodi, mislim. A čekaj, ima ona kućna pritvorna slava ili Sveti na nogi je. Šta bi to bilo? Pa to ti je, kad ti slaviš, ali odeš kod gosta u kuću na noge. Mu odeš jer on ne može da dođe kod tebe. A to je redu. A Sveti velikomučenik informerije, to bi mogli bude zaštitnik lažnih vesti. Ili to je slava uzgajivača malina u stvari. Jeste. Ili ovi Sveti trači, to je isto zaštitnik tablida. Dobro. Ima Sveti vrači i Sveti trači. Dobro. Da, ima Vulindan. Jel be? Dan kad se ne ide u vojsku, ali se ide 23 puta u Kanadu po 9.000 evra i zato tu slavu i zovu još i Sveta Tetka. Ne Sveta Petka, nego Sveta Tetka. Znate šta ljudi, ajde mi ne mrsimo više ovo postoje post u toku. Pa jest stvarno. Kada ceo svet bude ukinuo verovanje u Deda Mraza, zašto je malo glupo verovati da dolaze neko iz Finske ti deli poklone, mislim da ćemo mi biti poslednja zemlja koja će to verovanje ukine. Jer mi ćemo da ga ukinemo samo iz jedne stvari. A to je zato što je on jedan matori lenjivac koji cele godine ništa ne radi i radi samo jedan dan. A mi imamo jednog vrednog čoveka koji nam donosi poklone, radi 365 dana godišnje pa i na tu novu godinu i on bi trebalo zapravo da zameni tog Deda Mraza. Zvončići, zvončići, veselinovići, Milani Radojčići, Sime Spasići, hej, ho, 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 ho. Dečice,
Jeste došli, jeste tu? Ja, Deda Mrazu, Deda Mrazu, šta si nam to sve lepo doneo? Donao sam vam razne poklone, ma toga, koliko hoćete pogledati. A jesi nam doneo penzije za deku i baku? Penzije za baku i deku, sad ćemo da pogledamo. Evo, tu su penzije za baku, penzije za deku, jel deka, dobro? Jeste, mislim, je li živ u tom smislu? Jeste, ali bih voleo da ima malo veću penziju. Malo veću penziju. Volela bi i baka da ima ono, pa da bude deka, ali kad već nije tako, šta da radimo? A Deda Mraz, još i nam donao neke autoputeve lepe. Kako da nisam, evo ovde su kilometri i kilometri. Evo vidi sad, eno ga dole i tunel, eno iza tunela i bilbord. Eno vidi ko je ono na bilbordu? Vidi, čika Deda Mraz je na bilbordu. I neki debeli glavati čika pored njega. Još sam si lepo ispao, Deda Mraz je. Ispao, ne daj Bož da sam ispao. Nisam ispao, nego ja sam tu postavljen gore. Da ne kažem visim, ali sam okačen. E, da mome. Znači, kilometri i kilometri autoputa. Deda Mraze, jesi donijeli neko zaposlenje, neke posliće? Zaposlenje i posliće, evo ih, svi su tu, doduše nisu baš tu, više su u Norveškoj, Švedskoj i u Nemačkoj, ali su zaposlenja i poslići, ima ih puno. Evo, baš ih je puno. A Deda Mraze, jesi donio možda kojim slučajem izborne uslove, neke lepe? Čekaj da pogledam, izborni uslovi. Šta behu izborni uslovi? Znao sam da sam to negde imao tu, ali... Pa to je ono kad nema funkcionerske kampanje i kad su slobodni mediji. Dobro si me, Dušo, podsjetio. Ostali mi u Laponiji. Malo i zlata od Deda Mraz, pa i zaboravio. Poneću drugi put. Iduće za najviše 2 do 3 godine. Deda Mraze, a će li budu nove čike i tete u REM? U REM-u. Nove čike i tete u REM-u, da vidim da li sam ih spakovao ovde. Evo, op, op, op. Evo, a ne, ovo je teta što je već bila. Nisam je prepoznao, uradila se malo umeđu vremenu. Dobro. Evo je i ovaj čika. Je li ovo teta ili čika? Čika, dobro. Čika. Ne. Čika gliša. Čudo od slatkiša. Evo ga. Ne, ovo je ostalo nešto od ovog bivšeg iz REM-a. Dobro. Biće, Dušo. Teta Mraze, a da te pitam, da li si nam doneo metkiće, granatice i minobacit? Kako se očitao što? Minobacačiće. Zavčačiće? Kao batačiće. Jeste, da ih mi odnes prodamo u Saudijskoj Arabici i Jermenčiću. Jermenčiću, i sad jesam minobacačiće, samo za male đačiće. Imamo toga, imamo ovde i granaticu. Molimo da mi opali. Ako nema, može i neka krušikica. Krušikice nema. Nemam. Trenutno je sve u Jemenčiću i u Saudijskoj Arabičici. Deda Mraze, a jesi ti nekad bio mali? Nekad davno sam bio mali, ali raste se, dušo moja. Razrastao sam se kroz iskustvo, kroz izbore, kroz mnogo rada, mnogo posla i... Ne treba to da te čudi, ako i ti budeš jednog dana ne jeo, ne pio, ne išao u WC i ti ćeš da porasteš u vodi. Ja ću da budem protestant. Zašto, Macu? Pa oni najviše rade. A to su te, ali najviše i protestuju. Tako da nemoj mnogo da mi se protestuješ ti sa tim protestantizmom. A Deda Mraze, da te pitam, a jel ti ideš i na druge ove godine u svetu ili samo na ovu našu? Pa Dušo, to je dobro pitanje, odlično pitanje. Šta ti dođe goca? Tako lepa pitanja postavljaš, baš onako. Idem. Moja omiljena nova godina će se uskoro desiti negde u februaru i to je takozvana kineska nova godina. Zhou xiao shang ming qiong shang. Šta to znači, Deda Mraze? Ne znam, ali lepo zvuči. Kako se kaže ho ho ho? Ho ho. A Deda Mraze, jesi ti nešto naučio na kineskom jeziku da kažeš? Jesam, Dušo. Naučio sam 2 najvažnija kineska slova. Koja su to? To su slovo š i slovo dž. I šta se s njima može? Da znaš. Sa slovom š se može šunlak, a dž džilas. Šunlak, džilas. Šunlak. Džilas. Ajmo sad svi zajedno. Šolak, džilas. Džilas, šolak.
šolak, džilas, džilas, šolak. E, sad ću ja morati da krenem, dečice. Ali čekajte da mrazi, nismo otpevali onu svoju pesmicu. A, jeste, tačno. Ajde da čujem kako biste pevali. Teta mraze, mi ti se kunemo, mi ti se kunemo, da sa tvoje staze ne skrenemo, staze ne skrenemo. Tako, da ne skrenete s moje staze, a neko čika Ivica, što skreće koje kuda po stazama, pa ga posle krivično gonimo. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić bio je gost na finalu muzičkog show programa Tvoje lice zvuči poznato na televiziji Prva. Od kada me više ne voli, živim da Nekoliko dana kasnije, Dačić je poslao političku poruku u kojoj je SPS-ovim koalicionim partnerima naprednjacima ponudio i predizborni savez. Ja sam predložio Vučiću da ne bi bilo problema. A se plašite problema, li toga da ćete izgubiti bi bilo, identitet? Da ne bi bilo problema. Predložio sam da idemo zajedno na izbore. Zaista? Evo, ja predlažem da idemo zajedno na izbore, pa da vidimo onda zašto bi ja onda... Što stalno da me neko sumnjiči da li ja idem sa opozicijom ili ne. Mreža za istraživanje kriminala i korupcije KRIK objavila je deo transkripta telefonskih razgovora Darka Šarića, njegovog saradnika Rodoljuba Radulovića i bivšeg šefa kabineta ministra unutrašnjih poslova Ivice Dačića, Branka Lazarevića. Transkripti odlukom suda nisu korišćeni u procesu. Iz ovog Dačićevog pevanja ne može baš tačno se zaključi da li on ima dobar sluh ili nema. Ali moglo bi iz ovog Dačićevog političkog pričanja da se zaključi da on ima jedno dobro osluškivanje političke situacije. Jer on je načuo negde da Vučić neće da čuje ili makar da nema sluha za to da pravi koalicije sa SPS-om pre nego što počnu izbori. A posebno je to važno znati zbog toga što u vezi tog slušanja ima nekog prisluškivanja povodom koga su organizovane nekakva sasluškivanja, a u vezi... Osluškivanja, da bome između Dačićevih saradnika i nekakvih ljudi iz vrlo čudnih nekih krugova. I ja bih svega toga zaključio da u stvari Dačić ima sluha, zapravo. Samo ne za muziku, nego za politiku. Da. Izvini što ja držim gitaru, ali čim pričamo o Dačiću, ja s gitarom moram... Tako da najnormalnije nas. Elem, ali što se tiče pevanja ovog Dačićevog... Ja mislim da on peva to više simbolički nego što peva stvarno. Jer on na taj način pokazuje svojoj partiji da je on u stvari jedini čovjek koji u njoj ima pravo da peva. Jer ukoliko budu počeli da pevaju ovi njegovi najbliži saradnici, o tome skisu... Ukoliko propevaju, jel? Jeste to bove. Boga mi će da zapeva se od muke na kraju. Tako da u tom smislu, ja mislim da je sasvim okej da Dačić i dalje nastavi da peva, da ovi drugi ne bi propeva. Ima onaj univerzalni jezik, Esperanto se zove. Dobro. Ja mislim da bi trebalo da se uvede univerzalni jezik za pregovaranje sa koalicijnim partnerima koji bi se zvao Esperanto. A, bravo. Esperanto koji bi govorio samo Dačić. I taj Esperanto, onaj, on je smišljen da, za ljude koji ne znaju engleski. Mislim. Dobro. A, znači, Dačić bi mogao tako da zameni Esperanto engleskim i da se nudi... ovim malo opoziciji, malo vlasti, pa ko se upeca na Esperanto. Govori Esperanto da te svako razume. Jeste. Dobar. I mogo bi da izvozi Dačić taj Esperanto da vodi ljude po svetu gde treba se pravi neke koalicije i da svi govore na tom Esperanto. Da svi Esperanto, to si to kažeš. Ne, da svi budu SPS i da budu seriozni. To je, od toga je začinjena ta kovanica. Ne može se seti, Draža, šta beše sledeće. Zna da je nešto dobro, samo ne se seti. Ja mislim, kad bi Dačić osnivao neki bend, on uvek peva sam. A kad bi imao i neki bend, da bi se taj bend sigurno zvao Van Gogh. Što? Pa zato što ima ljudi koji hoće sami sebi da oceku uši kad im Dačić peva.
Ja mislim da je ovaj Vincent van Gogh, on je sebi ocekao jedno uvo. Dobro. To je vjerojatno bilo tokom neke večere na kojemu je Dačić baš na to uvo peo na uci. Dobro. Da, jer Dačić je na vlasti od Vincenta van Gogha pa na ovamo. Pa jesu. Mislim, drevni Dačić. Da. A da ovaj show, tvoje lice zvuči poznato. On je idealan za Dačića. Dobro, jer on se stalo održio s nekim licima koja su odranije poznata organima gonjenja. Pa bio onaj što je nosio ono koferče tamo u onaj stan, pa bio onaj Miša Banana. Sve neka lica odranije poznata i čija lica zvuče poznata. Yes, yes. Tako da bi o njemu mogla da se snimi. Da se prvo napiše na bajka koja je bila ista Ivica i Marica, samo bajka o Ivici koji je bežao od Marice. Tako da. Marica ga je stalno jurila, a on je dugo, dugo živeo na vlasti. Do duboke starosti također na vlasti. A mislim da bi adekvatnije ime za Dačićev show program bilo tvoje predizborno koalice zvuči poznato. E da, mislim da bi Dačić mogao krenuti da uvežbava još neke pesme kako bi se približio predsjedniku Vučiću. Evo, zato ja sve vreme i držim gitaru da... A da ne znaš neku od tih pesama, znam, možda? Na primjer, sa druge strane cenzusa. Ili, na primjer, ono sve što znaš o meni, to zaista nije tako malo. U dva dosjeja sve bi stalo, ali teško, jer te pratim svaki dan. Ili već netko te prati. Pa onda ne se mi zna. Zažmuri. Na moj susret s bananom. Zažmuri. Vidi kako sam dobar sa Anom. Ili ono. Da li znaš da SNS volim? Ja, stara, lepa koalicija. Dugo ni ja nisam znao to. I s koaliciju s tobom želim. I pitan se da i ti želiš to. Ili recimo ono, da mi je biti SNS, bar na jedan dan, jedan za jedan izborni krug, biti SNS. A pošto vrlo često voli da peva onu Miljacku, reku Miljacku, mogo bi na kraju da završi s onim, i bacio bih sve niz Miljacku i ušao u SNS. On će možda koncert da napravi. Turneju. U areni. Da. U Srbiji su se pojavile još jedne novine sa originalnim imenom Novine. Kako prenose mediji za novine koje se zovu Novine, ne zna se zvanično ko im je izdavač, a tekstovi nisu potpisani. Novine se dele besplatno, a po dizajnu zaista podsjećaju na novine. Prilikom besplatne podele novina pod nazivom Novine, na Mirijevskoj pijaci došlo je do verbalnog sukoba, što i jeste novina, a i nije. Koliko prodajete? Pa koliko para uzimate za ovo što radite? Ništa. Šta? Pa što radite to? Ja lepo pa nije sramot pa radite. A? Veliki broj novina pod nazivom Novine završio je kao letak u poštanskim sandučićima. Šta sve čovek ne može da nađe u poštanskom sandučetu? Jest. Koji čovek? Jest. Ja konkretno u ovom slučaju. A, ti? Šta si našao? Pa našao sam neke... Ja prvo sam mislio da račun od Infostana zabavniji nego što je bio, ali nije. Ovo su neke novine. Novine. Nove novine. A čak i piše novine. I ja sam našao to isto u sandučetu. I ja vidio i komšije našli. Ja uzeo 9 komada. Ja sam uzeo 12. Šta će vam toliko ljudi pomoći? Lep, gladak papir. Vidi šta pišu. Piše, sarapi prodaju naše oranice. Jer to piše na ovoj stara broj 3. Ne, piše, arapi prodaju naše oranice. A nije sarapi. Ne. Ja rekao, ovaj sarapa, džubre, a u stvari arapi.
A ja sam čuo da je ovo opozicioni tabloid. Opozicija? Jeste, ali mi nije jasno, kaže čak i da je Đilasov tabloid. Ajde. Da je ovo Đilas pisao, ali to nema logike, ljudi. Jer tabloid piše o Đilasu, ne može Đilas da piše tabloid. Besmisleno je. Ali čuo sam da nemaju impresum. A ja ne, šta beše impresum, majko? Ja znam da to moram da imam, jer ja bez impresuma ja to ne da čitam. Pa to ti je kad mora da te impresionira. Impresumionira. Jeste. Impresionira. Impresumionira, bre. Radosave, pa ne znaš da kažeš. Nego čekaj, hoće li ovde, ja ne mogu da prevrtim, nema strana, ne mogu da... Hoće li da budu čitulje ovde, da ja znam da ovo da uzimam ili neću? A? Biće čitulje... Kad budu išli na 12 stvara. Ali ako je opoziciona novina, onda možda bude čitulja opoziciji. Možda. A to kaže da se nije upokojila, ne daj Bože, opozicija ili pozicija. Ko će se upokojiti? A? Znaš šta, ovde sve ima svi problemi, sem šahovskih problema. Ne. Znaš šta, ne? A kakve bi ti hteo probleme? Da... Šahovske, da igramo. Ne, ali ima još nešto, nema. Ja gledam, gde je ovde sportska strana? I da li ja smem da verujem opozicionoj toj tabloidnoj sportskoj strani? Zamisli, sad, da su ti sportski rezultati ako su i oni kontra, odnosno opozicioni. I onda tamo kaže, ako Nole izgubi u Informeru, je to znači da je dobio u novinama i da je to pobedio? Komplikovano je. Ili igra Zvezda i Partizan i onda u pozicionim novinama piše da je pobedila Zvezda, a u opozicionim da je pobedio Partizan. Si bio u Partizanima, Radosan? Nisam stigao. Ti si u Nemcima bio, pa nisi stigao da pređeš u Partizan. I od prilike. I piše da se gušimo. Da se gušimo. Pa ja se gušim i ovako i onako, već 15 godina. Jes, hvala, baš ja i to. A nemaju ukrštene reči ovo iz opozicije? Nemaju. Ja sam znao da ovo nije uopšte tabloid onaj pravi, nego neki lažni. Pa zato što, na primer, nema ništa o Đilasu i Šolaku. Kako nema? Pa nema, brate, ja čitam ovo, okrećem ovu novinu levo, desno i ništa o njima. A mora da piše u tabloidu. Nije taj tabloid ako nema. Pa ima ovom nekom Branku. Nekom Branku Stefanoviću, on je penzioner. Kako se preziva taj Đilas, pa da probam ja da ga nađem? A ja bi se vratio na one ukrštene reči, ako mi dozvolite. Aj, vrati. Ja sam smislio koje bi mogle da budu. Koje? Recimo, na primer, mogo bi da bude trgovac oružjem 4 slova. Kako? Tata. Tata. Ili bi mogla da bude, kako se zove, darodavac stana iz Kanade, ženina rođaka, 5 slova. Tetka. A mogla bi ono, inicijali našeg Nobelovca. Da? A.V. Avo Indrić. Avo Indrić. Avo Indrić. I primio penziju 3 slova. Jeo. Bravo. Eto, vidiš da sam, zato što sam ja juče jeo. Kod mene je pio. Nego da vam kažem nešto. Ja pročitao ove novine. Što se zovu novine? E, izgleda ukinuli izvoz svinjskih papaka. A ne, nego izvoz svinjskih papaka u Kinu. A ja mislim ukinuli. Rekao da nisu stavili u bioskop. U Kinu. Otvori ti brkovi. Šta ima? Čekaj, krenula mi krv na nos, pa ću da podijem. Izvoz svinjskih papaka u Kanu. Ne u Kanu, to je festival filmski. Ali, je li izvoz svinjskih papaka u Kinu ili izvoz svinjskih pipaka u Kanu ili su ukinuli svinjske pipke u Kanu? U Kinu. Hajde da mi ukinemo ovo sad što radimo. Ljudi, ja sam rekao dobre brkove. Da li? Da, suvo. Daj meni brkove. Happy lady, vidi ovo. Happy lady, šta radi? Vidi ovo, opa, gotovo. Urednički kolegijum Pliža zaključio je da je uspešno završena još jedna sezona, četvrta po redu. Na sastanku je istaknuto da je posle 13 redovnih zasedanja Pliža u periodu oktobar-decembar 2019. godine došlo vreme za takozvani zimski san.
Ipak, kolegijum pre početka nove pete sezone krajem marta ostavlja mogućnost dva vanredna zasedanja, januarskog i februarskog, u skladu sa programskim procenama i satirično-humorističkim potrebama gledalaca. Urednički kolegijum Pljiža usvojio je jednoglasno i odluku o čestitanju nove godine i nastupajućih božićnih praznika svim gledaocima. Još jedan prođe Pljiž, pun suludih tema, koje neće prestati, nikada Pljiža nema. Fotelje prazne se, kamere se gase, vreme je za poslednju priču, za laku noć. A s novom sezonom sve će isto biti, čak i ova trojica do novog Pljiženja sa vama. Doviđenja. Sledeće viđanje i vaše gledanje u ekran biće 31. januara, kada je vanredno zasedanje. Bilo je to davno, davno, još prošle nedelje. Jedan deo javnosti se malo zabrinuo kad je čuo predsednika Vučića kako na đavo bi ga znao koliko tečnom, ali se bar nadajmo tačnom kineskom jeziku najavljuje buduću posetu Kini u aprilu sledeće godine. Samo molim Boga da mu izgovor nije bio pogrešan i da nije bilo slovnih grešaka na teleprompteru, jer ako jeste, to ćemo znati već narednih dana po tome što će kod Velikog ratnog ostrva osvanuti upravo završeni kineski nosač aviona Shandong, koji će svratiti po izvinjenje zbog spominjanja Xi Jinpinga i njegove rodbine u nedovoljno primerenom kontekstu. Ali ako stavimo na stranu malo moguću kinesku okupaciju izazvanu nečijom željom da bude veći Kinez od Tome Nikolića, ono što je neverovatno je kako se slučajno poklopilo da će se ta poseta jednoj od vodećih svetskih sila desiti baš nekako pred same ovdašnje izbore. Naravno, da je bilo ko drugi osim našeg predsednika u pitanju, neko bi pomislio da je to namerno organizovano zbog što efektnijeg finala predizborne kampanje, ali mi znamo da nije tako, jer njemu ne pada na pamet da meša stranački angažman sa funkcijom na kojoj je i da ni pod kojim uslovima ne bi iskoristio sebe kao predsednika države da promoviše sebe kao predsednika stranke. I pošto je predsednik prethodnih dana bio vrlo aktivan, evo ga još malo u priči. Verovatno ste čuli da je preko Vesića izašao u susret pevačici Nadi Topčagić, a u vezi valjda sa opraštanjem nekakvih stotinak hiljada evra duga za gradsko građevinsko zemljište. A šta ćete? Predsednik je meka srca prema svim građanima, bez obzira ko su i šta su, samo da drugačijeg mišljenja nisu. Ali zapitajmo se, da li bi baš isti tretman imao i neko ko nema prezime koje toliko asocira na namensku industriju, dakle na oružje, kao recimo Topčagić. I da li će ta činjenica inspirisati buduće estradne radnike i radnice sa prezimenima taktičko-namenskog tipa? Jer možda bi sutra predsednikovo izlaženje u susret mogli da očekuju i oni s prezimenima Topalović, Granatirović, Metković, Municijević, Snajperović, Mitraljezović, Minobacačević, Zoljić, Barutanović, Oganjanović. Ili možda oni sa prezimenima koja liče na lička, a koja malo više vuku na pešadijsko ili gerilsko naoružanje. Pušketina, pištoljčina, nožekanja, ćuskija, oklagija, kamenčina ili močuga. Ali hajde malo da se okrenemo i drugim temama. Recimo vodi. Ali ne u Beogradu, nego u Zrenjaninu. Lepa je vest, taman za kraj godine. Dakle, posle 15 godina još samo malo fali da konačno bude rešen problem zrenjaninske pijaće vode. Naime, kvalitet je sada daleko bolji, preostaje još samo da se reši pitanje boje i mirisa. Ali, ako ste, recimo, daltonista i još imate malo jaču kijavicu, problema gotovo i da nema. Jedino što ta voda još nije za piće, ali zato njom možete sasvim lepo da operete kola, osim ako su baš bela.
A u Beogradu je otvoren i muzej selfija. Jedan od samo 20 u svetu, a prvi u ovom delu Evrope. Bravo i za inicijativu i za investiciju. Još jedan dokaz da Srbija ne kaska za svetom. A ko zna, možda će to biti i jedini muzej selfija u kome možeš da se slikaš sa demokratskim institucijama, u kome možeš da se slikaš sa ustavnošću i zakonitošću, u kome možeš da se slikaš sa slobodom medija, ali i sa osnovnim ljudskim slobodama i pravima i u kome, ostane li još dugo ista postavka, možeš da se slikaš i sa budućnošću. Laku noć.